Dobar dan. Gledate emisiju Naš gost, moje ime je Tamara Đurić, moja uvažena sagovornica, dramaturškinja, jedna od najpoznatijih, najuglednijih mlađe generacije, ona koja je za sobom ostavila predstave, knjige, poezije, romane koji će se verovatno prepričavati godinama. Ja mislim da znate, Jelena Bogavac. Jelena, dobar dan. Jo, kakva divna dobrodošlica. Ali to je istina, sve što je navedeno. Taksativno poređene činjenice. Prekrasno je čuti. Jelena, evo na početku samo da kažemo našim gledaocima, i ti si mene iznenadila sada, znamo se privatno pa nećemo komunicirati jedna druga, da si dobila nagradu za najbolju predstavu selekcije Of Joakim Vujić festivala koji se ove godine održava u Lazarevcu. Lepa vest. To je prekrasna vest, do mene je stigla sinoć oko pola jedan i danas idemo zapravo da primimo nagrade, ali je veličanstvena stvar što smo, i ja i moj kolega Stevan Bodruža, pokupili jako mnogo nagrada na ovogodišnjem festivalu, a radili smo sa jednim malim, već dugo godina skrajnutim pozorištem i na izvestan način učestvovali u nekom povratku, ozbiljnom povratku Narodnog pozorišta iz Pirota na scenu naših pozorišta u Srbiji. A zašto inače to radimo? Zašto smo skloni godinama unazad, mi centralizujemo kulturno dešavanje stalno na nivou Beograda, zanemarujemo nešto što nazivamo provincija, što zapravo nije, radi se samo o jednom geografski odaljenom području od našeg glavnog grada, jer to mudro, jer nam to donosi nešto dobro. Ja mislim da je jako važno, zapravo u poziciji umetnika u ovoj sredini u kojoj ja jesam, ako već govorimo mnogo i dugo i godinama o preko potrebnoj decentralizaciji kulture, iako sam ja jedna od tih koja u svojim izvesnim manifestima u stvari spočitava to kao važnu dužnost svih nas, pozorišnih i radnika u kulturi. Posle ću objasniti zašto, ali prosto je jako važno da to što govorimo zaista i radimo. I ja znam da je vrlo neprijatno pomeriti se iz salonskog Beograda pa na bilo koju stranu iz jedne te komforne situacije, praktično konforne pozicije u pozorišnom životu metropole. Vrlo je teško pobediti konformizam i zapravo krenuti u dalja pozorišna istraživanja, čak i do drugih opština, a kamoli u odnosu na širu Srbiju. Ali s druge strane, to je ogroman izazov i to je preko potrebno pregnuće svakog radnika umetnosti, a nekmali umetnika samog. I prosto mi se čini da zapravo činjenjem te decentralizacije, u stvari ne treba tako politizovano sad kao objašnjavati, odlaskom iz jedne matične sredine u drugu sredinu koju spaja eto jezika, već je tradicija ta naša do te mere razvučena na sve strane od Beograda i nekako stavljati to sebe u nove kontekste i obogaćivati sebe u našoj zemlji i našu zemlju sobom. Mislim da je to na izvestan način onako, da to ne sme da se posmatra kao borba sa vetrenjačama, jer to donosi brze i velike rezultate. Hoću da kažem da nema nikakvog razloga tu scenu u stvari samo mučiti, zatvarati, hermetizovati na četiri beogradske opštine. Da. Mislim, smešno je. Nesumnjivo, ali da li smo mi uopšte svesni šta znači kada niko od nas, ili barem većina, ne reaguje na informaciju da je u budžetu za kulturu odvojena, po znacima navoda, nula? Koje su posljedice toga? Zašto stalno kulturu potiskujemo na margine društvenih i socijalnih dešavanja, misleći da je to nešto što na naše živote, pa i naše lične, kvalitativno ne utiče uopšte? Ja ne mogu da se pomirim zapravo sa lošom situacijom ili ne mogu da se pomirim sa pozicijom da se neću boriti, odnosno da ću autistično sedeti u situaciji koja mi je zadata, ekonomska, sociološka, ikakva, u poslu koji radim. Ja ne mogu da odvojim svoj posao i svoju profesiju od sebe same, naravno. Nadam se da me sad svi pošteni i posvećeni ljudi apsolutno dobro razumeju. I na izvestan način nekako osjećam da je i da sem toga što imam pravo, da na pravo glasa, pravo mišljenja i pravo prosto poimanja i borbe u svojoj profesiji, imam nekako i dužnost. I mislim da i svi mi imamo dužnost. Naravno da je strašna situacija u kulturi, ali evo, pre neki dan čitamo situacije u Poljskoj koji su uspeli da tako nabilduju svoj kulturni budžet. Mislim, lobira se, ljudi se bore, ljudi objašnjavaju, ljudi se udružuju, naravno. I to je
ono, to je ono što se mora i to je ono zbog čega smo tu. Dobro, ali direktori pozorišta su otišli kod gradonačelnika Đilasa upravo da se bore, kako ti kažeš, da apeluju i šta su dobili kao odgovor? Skoro ništa, odnosno situacije, pa tako ne, bio je neki odgovor, to je sada tako i tako je sada to. Sigurno je da ovog trenutka nismo mogli da dobijemo više nego što smo dobili. Sigurno je i očigledno i evidentno da naša borba svih nas u profesiji i u kulturi uopšte za bolje sutra donosi tačno toliko koliko je do sada donela. Ali ja zaista ne verujem da je to bila trka na 100 metara, ja ne pristajem da je to bila trka na 100 metara i očekujem da za jedno 5-6 godina razgovaramo o puno ozbiljnijem, ne budžetu za kulturu, nego ozbiljnijem odnosu i poimanju toga šta kultura jeste. I koliko je to važno i koliko bez toga ne postojimo i koliko nas bez toga nema. U ovom trenutku više uopšte ne pričam o profesiji, pričam o opstanku jedne govorne zajednice. Eto da kažem, jednog jezičkog identiteta, jednog estetskog identiteta. I čini mi se da eto, to je jako je teško posvetiti život, odrasti u nečemu i nečemu posvetiti život i zatim shvatiti da se zapravo socijalna grupa ljudi sa kojima komuniciram i kojima se obraćam otprilike negde svodi na 2-3 hiljade istomišljenika, a da gotovo one druge, da su oni ostali skoro sposobni da kažu pa dobro, ne možemo sada da se bavimo kulturom, nemamo šta da jedemo. To su one rečenice koje su strašne, što su strašne zato što zvuče kao logično. A one nemaju nikakvu logiku, jer ako ne budemo postojali, potpuno će biti sve jedno, da li ćemo ili nemati šta da jedemo. I sad ako iz te opet jednostavne ono, sintagme krenemo, jasno je da uspostaviti jednu grupu ljudi na jednom geografskom prostoru, uspostaviti jednu tradiciju unutar sve evropske tradicije, to je ono što je nekako primarna stvar u životu jednog društva. Za sada nema ni plata. Nije prvi put. Tu agoniju smo prošli 90. kao da se isti model vraća. Šta nagoni ljude koji se bave u politici, naravno iz svog ugla, da nekoga ko je produktivan u sportu, u kulturi, u naučnom radu, dovode u bezizlazne situacije gde umjesto da im se pruži podrška bare minimalna, ljudima se otežava svaka vrsta njihovog prosperiteta i napretka. O čemu se tu radi? Budžet za kulturu, dozvolim još par rečenica, jako je velik. Ja mislim oko 900 miliona, recimo, gradu Beogradu, budžet ukupan. Da li je moguće da neki procenat... Koja vrsta selekcije se u stvari događa? A šta ti misliš, koja vrsta selekcije? Tog premalog budžeta. Pa mislim, puno sam puta govorila o tome i neću prestati o tome da govorim. To su nekoliko kamenja spoticanja na prvom mestu, kao i mnogim drugim privrednim granama. Zapravo depolitizacija ono za čim strukture kulture vrište, u kulturi vrište. Mislim da je to departizacija i depolitizacija kulture daleko udaljen i gotovo neobjašnjivo imaginaran cilj u našoj društvenoj situaciji, ali da moramo da mu težimo. Da moramo da idemo za onim podelama, to na to direktorskim, na vodećim pozicijama, da se pri tim odlukama moramo odnositi odgovorno prema grani umetnosti kojim se bavimo. Znači da moramo ići za stručnim kadrom, da se moramo jako baviti neprekidnim proverama, odnosno evaluacijama, da moramo praviti dugogodišnje planove, da ne postoji nikakva locirana kulturna politika ukoliko ona nije locirana na petogodišnjem nivou i ne zavisi od promjena političkih, odnosno stranačkih struktura i ne zavisi od sutrašnjih ili preksutrašnjih izbora i neće od njoj odlučivati ljudi koje je partija postavila tu zato što su iz partije. Nemam ništa protiv da budu članovi bilo koje partije, sve dok njihova stručnost odlučuje o zapravo sudbini nečeg toliko bitnog kao što su kulturne institucije. Da, ali da li ljudi koji se nađu na čelu naših kulturnih institucija, bilo da su to pozorišta, umetničke neke galerije, muzeji i tako dalje, bez obzira na svoju stručnost, moraju napraviti taj kompromis da budu u nekoj političkoj partiji da bi mogli da dođu na pozicije Strašno je što to na izvestan način je postalo nekako opšte mesto. Meni se čini da je s tim
Hoću da kažem da je to, da je politički angažman ili socijalno osvešćen iz građanskog kao nivoa angažman, da je to nekako ono nešto što naročito ljudima u kulturi, pa i čak i umetnicima na izvest način priliči. Znači, to je ono kao to je uobičajena stvar. A s druge strane, iz našeg ugla gledano, ako se to radi sa ciljem, ne da bi se borio za svoju viziju sveta i tako dalje, svoju ideologiju ili svoje osjećanje sveta, nego si unutra, zato što, odnosno si u partiji, zato da bi tim putem prosperirao, odnosno kupio ulaznicu da uopšte možeš da se takmičiš za neku poziciju, onda je to strašno. I onda se sve obrće i onda se u stvari potpuno, recimo, isti kao faktički moment, a to je da li sam član i koje stranke, a na mestu sam tom i tom u kulturi, on na jedare tako izvrnut postaje zastrašujući. Znači, govorimo o motivacijama, motivacija je pogrešna. Nije pogrešno baviti se politikom. Pogrešno je želiti da budeš direktor toga i toga, pa ići po člansku kartu. Jasno, a najčešće to zaista mora. Ja znam, mislim, i sad to je lična odluka i tu se opet vraćamo na ličnu odgovornost i tu se opet vraćamo na ono, na, da je kolektiv zapravo skup osvešćenih individualaca koji će etičkom i moralnom kodeksu znati da rade najbolje. Mi smo jako daleko od toga. Ja znam da ja sad zaista pričam bajke. Ali što smo dalje, ja želim glasnije da govorim o tome. A šta je to LDP i šta je to Čeda Jovanović predložio zapravo dobro za kulturu ove zemlje, ne samo grada Beograda, naravno svi su ostali na taj predlog imuni. Pa ja sad ne znam koji od predloga, ali prosto na posljednjim kulturnim, na tribinama o kulturnoj politici koju smo organizovali, bila je jedna velika kulturna politika, tribina u Bitefu, na kojoj je učestvovalo jako mnogo kulturnih radnika i posle toga je bila još jedna na Akademiji dramskih umetnosti, a zatim još jedna u Zrenjaninu i pokušat ćemo da zapravo razgovaramo, da probamo i to diljem Srbije da uspostavimo kao, ako ništa drugo, makar temu za razgovor. A to je prosto da se unutar, pa ja sad opet moram da kažem da je naravno sve pada u vodu, svaki sistem uspostavljen pada u vodu ako ljudi koji ga sprovode nisu ti koji su sprovođenju skloni. Ali recimo da kada bi se raščistilo i kada bi se po nekako pozitivistički raščistilo sa tim šta su institucije o kojima bi trebao da brine budžet, koje su to institucije koje bi trebale da budu te institucije neke elitne kulture koje bi morali da budu stalno donirani i tako dalje. Morala bi, postoji jedna jako važna stvar, a to je prosto rečeno neko uključivanje privrednog sektora zapravo u finansiranje kulture. Sa mogućnošću oslobađanja poreza. Tako je, znači čak je postoji predlog, čini mi se, od Bojana Đurića sam ga čula, da se porezna da li cigare i alkohol na izvestan način reflektuju. Ja nisam ekonomista i ne mogu mnogo, ali mi je jasno da je vrlo važno podstaći zapravo učinak privrednika u pospešivanju kulturnog razvoja. Ono što takođe mora da se uradi, država i Ministarstvo kulture mora da pokaže sada ogromnu brzinu i državni aparat ceo, ono da pokaže ogromnu brzinu i fleksibilnost u usvajanju raznoraznih i potpisivanju raznoraznih memoranduma na međudržavnim nivoima. Kao ovaj sa Kinom, recimo, koji je potpisan u Ministarstvu kulture, ali ne znam, objasnit ćeš nam ti šta bi nam mogo doneti. Ja nisam učestvovala u potpisivanju istog i nekako to je prošlo daleko od mene, pa danas ću mogu. Dobro, proverit ćeš danas. Dobro. Dakle, da, sad sam odlutala. Rekla si da moramo da vodimo računa o potpisivanju memoranduma koji će nam omogućiti saradnju sa... Tako je i, znači, podhitno i obavezno bildovanje tog budžeta za kulturu, opet se vraćamo na isto, a kako bi mogli da budemo dovoljno konkurentni na evropskim konkursima kao neko ko koprodukcione odnose ne ulazi sa nulom, pa nulu od drugog koproducenta i dobija, već prosto ko dokazuje da ga njegova država na izvestan način preporučuje, a kako nego finansijski. Naravno, i pruža podršku i logistiku za realizaciju koprodukcije, normalno. Tako je. I sad to su negde, čini mi se da su to nekako kao osnovne teze onoga što bi moralo da se kao postavi kao
kao neka kičma matrica, odnosno ajde matrica na kojoj bi dalje gradili taj naš kulturni model i funkcionisanje tog kulturnog modela. A ono što je strašno važno i čini mi se da to nisam dovoljno puno se nisam osvrnula na to, a to su stalne evaluacije. Znači, ono što ovde neverovatno nedostaje, to je što za svoj rad i za potrošena sredstva u budžetu se manje više, kako ko po svojoj volji, zapravo ne odgovara. Vrlo je teško da je neka evaluacija ili da je neki projekat koji je loše prošao i izgubio, ne na blagajni, to nije toliko bitno. Nego da, ne mora recimo, biti ne. Nije izvršio izvestan socijalni i kulturni uticaj koji nije se dovoljno široko primio, u zavisnosti, nije ispunio svoje ciljeve ili je sjajno ispunio svoje ciljeve. I onog trenutka kad ta stalna i vrlo detaljna evaluacija koja u nekim evropskim zemljama rešena bodnim sistemom, znači nema to, jer imaš to i to dva boda, imaš to i to tri boda i sad... Meni je to naravno iz ove naše perspektive sa širokom slovenskom dušom deluje kao prilično onako neko kao kalupljenje i muka. Ali s druge strane, za stvari na budžetu mora da se napravi neka vrsta... Opravdanje troškova, jednostavno rečeno, naravno, da. A i opravdanje troškova investicija. Sad imamo ovu predstavu o Konstantinu Velikom, ogromni su rashodi za to, ali evo neke tvoje kolege, možda čak i većina njih, kažu da su neopravdani rashodi potpuno. S druge strane, ti si u jednom pozorištu, u Bitev teatru, koje je uvek bilo ispred svog vremena, davnih godina kada ga je Mira Trilović osnovala, danas kada je Jelena Kajgo na njegovom radite ono, produžena ste ruka kulturnih događaja svetskog pozorišta. Ali čini mi se da ni to ovde se ne prepoznaju dovoljno. Ja zaista mislim da evo da poslednje 4 godine sa Jelenom Kajgo na čelu i takođe uspostavljanjem fenomenalnog projekta, odnosno uspostavljanjem i prezentovanjem rada Bitev Dance kompanije, jedine takve trupe sa tolikim zamajcem koji je napravljen za tako kratko vreme, a s druge strane oživljavanje i zaista maksimiziranje repertoara jednog dobrog, modernog, evropskog, po svim kriterijumima, ne samo avangarde, nego eto post-dramskog teatra, da čini mi se da bi zaista zajednica morala da ima puno više sluha u odnosu na tu rovovsku borbu koju smo mi za 4 godine uspeli da dobijemo. U trenutku kad su budžeti sve manji, kad mi ulazimo zapravo u koprodukcije, pa eto sa Artefakt fondacijom, sa centrom E8, sa British Councilom, sa kulturnim centrima, znači da se u stvari u tom, da se u našem, naša neka ogromno pregnuće želja da se uspostavimo kao pozorište koje odgovara svom imenu i svojoj funkciji društvenoj, nezavisno od toga sa koje ćemo i na koje ćemo načine doći do podrške materijalne, funkcionalne, svakakve. Ja zaista mislim da to, da postoji evaluacija, da bi mi sad dobili tih maksimalnih 100 poena i da bi zatim moralo da postoji neko pravilo uspostavljeno u ministarstvu ili u gradu, da u sekretarijatu, da se takva stvar, tako bodovana stvar, nagradi. Kako drugačije nego većim budžetom, kako drugačije nego shvatanjem da Bitev festival i Bitev teatar jesu institucije od nacionalnog značaja. Bitev je jedan od 4 najstarije festivala pozorišna u Evropi, kad se nije 90. i kad se nije znalo odakle dolazim i da li dolazim iz Srbije, znalo se kad kažem Bitev teatar, odnosno Bitev festival. I opet se 47. Znači. Dovodi u pitanje. I ne mogu da verujem da se već godinama sve, mislim da to sad do te mere dovedeno u pitanje, da čak čujemo s raznih strana, pa ne kao niste se dovoljno trudile. Kako nismo dovoljno lobirale, to je sad kao taj izjav. Kako se to lobira? Ne, uopšte neću da se bavim time. Zna se šta je Bitev, vrlo dobro mogu da objasnim svakog trenutka svakome šta znači Bitev i Bitev teatar sa ovakvim svojim profilom kakav ima danas. Da je to jedna institucija neverovatno važna za promociju kako naše kulture u inostranstvu, za razvoj jedne nove scene, jedne bitne scene koja stalno gubi kontinuitet na ovim prostorima. Znači, čas da malo krene savremeni ples, tap, nema. Mislim, to tako je sve tako samo neki... A već da ne smem da govorim... Ogromne amplitude koje ne mogu da reflektuju ništa dobro, samo problem. A nikakvog razloga blagog za to nema. Mislim da
Mislim da zaista da je ovo stvarno jedno ovako prebrza trka koju trči i Bitev teatar. I kao uvek smo brži od sebe samih i ja mislim da je jako važno da to naša zajednica shvati i vidi. I da se zapravo, i uvek kažem, neka cveta hiljadu cvetova i neka i bude 100 festivala i neka bude i ovo i ono i živele nove forme i živelo sve novo što se desi i tradicionalno i naravno da treba podržati i tradiciju. Ali nemojmo sroljavati naše uticaj našeg kulturnog kruga tako što ćemo obezglaviti i definansirati Bitev festival, jer je on zaista jedan, on je bitan i za Evropu. A da li je naša, širi kontekst. Da li je naša kulturna politika takva kakva jeste, zapravo stvorila uslove za preuzimanje potpunog medijskog primata, nekakvih reality programa, zabave jeftine, jeftine u svom kvalitativnom smislu, ali nije jeftine u produkcijskom smislu. Jel uopšte smo mi svesni šta će nam to doneti u budućnosti, možda ne tebi, meni, našoj generaciji, generaciji naše deca, sigurno? Pa ja mislim da nam to već donosi i ovaj, zaista se osjećam i silovano i tolikom neodgovornošću. To je znači da će toliko, nemam ništa protiv tržišnog diktata, ali ne može sve na tržište i nije sve tržište i ne mora sve da bude reklamni prostor, piplometar i to sitno udvorički kupoprodajni odnos. Ne mogu da verujem da mora stalno da se nudi najgora vrsta šunda kako bi se taj i inače narod u kome se inače dosta ne vodi računa na mnogo polja, ako će se već i kulturno unazađivati i ako će im se nuditi nešto što će ih još gore blatkavati, uljuljkivati, gde ne govorim trenutno samo o Srbiji, ja mislim da je to sad jedan opšti trend, da je televizija onako jedan, ono, da je televizija ulazi u svoju naličje, u ono Mr. Hyde da televizije i postaje ono reality, kleba i igara program. U regionu, kao standardi postoje u svetu. E pa sad dobro, nisam preterani televizijski čovjek, pa ako postoje, sjajno, daj da ih što pre primenimo, jer ovo je jedna, opet, ajde sad ne mogu da govorim potpuno globalno, zato što zaista postoji tendencija i da se prave dobri programi, edukativni programi, ali ne postoji, sve manje sluha za njih. Upravo tako. Upravo tako. A tržište će da kupuje ono što se tržištu, odnosno narod će da troši ono što se narodu daje. Mislim, ja moram da gledam reality, kad ja ne moram, ali ja ću ga gledati. Pa 5 dana možda neću, ali 6. dan ću morati da ga gledam. Opet morati. Ali eto, radit ću televizor pa ću da pogledam. I prvo sam zgrožena, pa se sad sve više navikavam. I evo, na ličnom primjeru vidim do koje mere sam ja postala ono, čako imuna na psovke, na klanje na televiziji, na uvrede, na svim mogućim nivoima. I onda probam da se presaberem i onda jako načuljim se sa svim svojim ono, vaspitanjem i kulturnim obrazovanjem i zaista se trudim da budem jako protiv toga, da mi to predstavlja problem. Jer onog trenutka kad nama svima to prestaje da biva problem, to će ga zagospodariti još mnogo jače. Da, komentarisala si ne jednom, ali volela bi da to kažeš evo i u ovoj mojoj emisiji, tu čuvenu izjavu i znamo koga, ti ćeš nam reći da neće da gleda narkomane na scenama nego neke lepe ljudi ili već ne znam kakve. Kaži našim gledaocima, molim te. Gospodina Laveta Pavlovića, da je to bila njegova izjava, čini mi se. Da, njegova, da. Da. Pa to je zapravo bilo nakon te izuzetno uspele premijere Konstantina. Ja ne mogu zaista sad vrednostno da se određujem, sem da je budžet ogroman u kontekstu kada mi ostali radimo u zaista mnogo mizernijim budžetima, a čini mi se postižemo mnogo veće umetničke iskorake. Nisam sigurna, čini mi se da je 50 miliona dinara budžet, ali jako veliki. Ne moram da se vraćam uopšte na to, neka to ide, neka ode od mene. Šalim se. Stigli smo do toga da se neki narkomani šetiju po scenama, kaže gospodin Pavlović, da treba lepi ljudi da budu tu. Da treba da gledamo lepe ljude i tako dalje. I sad, evo sad u poslednje vreme dolaze mi neke razne informacije kako je to u stvari bila šala.
do mene je stiglo kao strašna zbilja, ali i kao fazon, nije mi dobar fazon. Zato što na izvestan način, znači, čitava ta plejada novih, uslovno rečeno, novih mladih srpskih dramskih pisaca, od ono, Maje Pelević, Filipa Vujoševića, evo sad Jelene Kajgo koja je izvođena u Njujorku ovih dana, pa Milana Markovića, nije da ne preskačem, svi ljudi koji se nalaze na arhivskom sajtu NADA projekta, odnosno nove srpske dramaturgije, oni su se bavili sa velikim angažmanom jer su rasli u strašno teško vreme i dalje žive u strašno teškim socijalnim situacijama i na veoma odgovoran način reaguju na njih svojim dramskim perom. Iako ćemo da se igramo toga da je to, da su to narkomani, kao takve analize kulturne, da su to narkomani i prostitutke, a ovo su lepi, divni, uzvišeni ljudi, to je zaista šut u stomak. I ako je fazon, stvarno je gorak fazon, a ako je zbilja, nadam se da sam to sanjala. Da, razumem potpuno što govoriš. Ti si jedna od svojih najznačajnijih režija upravo radila po tekstovima mladih srpskih autora, ali ti si jedina. Moram da konstatujem da je prosto neverovatno da ljudi imaju prema tome otpor, tvoje kolege. Zašto se hvataju nekog ili klasicizma, nečega što je staro, nečega što je mnogo puta igrano? Čemu to naše bezbroj puta vraćanje Nušiću, čiju vrednost niko ne spori, ali i nekih drugih? O čemu se tu radi? Zašto toliki otpor? Tu strah postoji od nečega, jako postoji od čega. Ja mislim da je tako u pitanju stalno negativno cenzurisanje i autocenzure, stalno klizanje linijom manjeg otpora, da stalno postoje nešto kao da postoji kod nas u branši neki ono kolokvijalni izraz kao za, na primjer, ne znam, nišku predstavu, kao ako radiš u Nišu, ili ma to je za narodno pozorište, ako je narodno pozorište, ma to je za telje. Kao da postoje neki uzusi koji nivo, koji kriterijum i koji nivo umetnik istog trenutka, izvršivši pedantnu autocenzuru, u onog trenutka kad ulazi u kuću u kojoj će da radi, kako se presabere prema toj kući i radi u okvirima estetskih normi te kuće ili estetskih mogućnosti te kuće. Da sam ja otišla ili da smo Stevan Bodraža i ja otišli prošle godine u Pirot, da pravimo malu pirotsku tezgu, pošto se i to tako može kolokvijalno... Ono, i često se naziva, da. I često se i radi. Ajde, neka se zove i lonac, da, ali da. Neka ih ne razbijaju tako, ali gore je što ih razbiju time. Tim jednom potpuno umetničkom neodgovornošću, pa ne idem ja da napravim predstavu za ovoga ili za onoga. Ja idem da uradim predstavu za sebe iz svog problema, u susretu sa zajednicom koja taj problem sa mnom deli. Mi treba nešto da rešimo. Pozorište leči. Vrlo je važno baviti se fenomenima koji gore, koji su sada, ovog trenutka. I naravno, vrlo je važno promovisati svoju generaciju dramskih pisaca, recimo sad opet iz svoje vizure to gledam, pa ostali neka primene na sebe u zavisnosti od toga na kom se mestu u kulturnom krugu nalaze, da li su reditelj, pisac, glumac ili već radnik u kulturi. Čini mi se da je to strašno važno zato što i da je fenomenalno raditi živog pisca, jer to je još jedan vrlo važan susret. Ako ne istomišljenika, onda istoživljenika, odnosno ljudi koji su živjeli u istom vremenu. I onda ako ja... I mogu o tom vremenu da svedoče normalno svako i svog umetničkog izraza. I naravno, kao što je i sve drugo bitno da se radi, kao što je jako važno stalno iščitavati klasiku i stalno praviti kopče sa sadašnjim vremenom, stalno je dovoditi na izvesnu probu i što ja znam, potpuno legitimno, ali i ovo je potpuno legitimna stvar i nije ništa manje važna za napredak i razvoj kulturnog profila jedne zajednice. A šta je to patriotska kultura koja nam sada, kažu nam u Ministarstvu za kulturu, da ćemo se mi sada okrenuti patriotskoj kulturi? Šta je to? To je nešto. Ali to nešto zaista zvuči strašno, zato što mi se... Prvo, to je neka nerazumljiva zapravo floskula, kada me je prošao neki kao prvi bes i neko osjećanje onako strašno struktuisane cenzure koja će ono... krenuti da ne samo da u najboljem slučaju bude potpuno autistično u odnosu, tako je, hvala, na ono što radimo, do toga da će to što radimo drugačije od onoga što je taj navodni patriotizam.
mnogo važnija stvar koju hoću da kažem. Mnogo je veći patriotizam moj gest da sutra odem i radim sa decom u Zvorniku, što zaista i radim, radionicu integracije iz koje će izrasti predstava. I mnogo je jači politički gest kad Milja Bogavac ode u Bujanovac pa pravi istu takvu radionicu integracije sa tri nacionalne grupe među decom pa napravi predstavu. Hoću da kažem, mnogo je važnije to šta mi radimo, mnogo je veći patriotizam to što činim, nego to da se taj navodni ušećereni patriotizam sladi i razvlači po ogromnim scenama u priredba žanru sa ogromnim budžetima i sa 3 milijarde srećnih učesnika. Govoriš dakle o demagogiji i populizmu koji ništa nam nisu do sada doneli. Mislim, uopšte neću da prihvatim da je pravljenje priredbi, eto, na primjer, o Konstantinu, da je to veći patriotizam, a ne manji, od onoga što ja radim za kulturu ove zemlje. Kad kažem ja, mislim zaista na mnoge od nas, jer što bi rekao Schopenhauer, ja sam uvek bio ja, odnosno oni koji su govorili u tom trenutku, ja bili su ja. Da li te je iznenadio spisak, iz Ministarstva kulture smo ga dobili, o institucijama od nacionalnog značaja, kulturnim institucijama, naravno? Sad, ako hoću da budem cinična, reću, uopšte me nije iznenadio, ali nije vreme za cinizam, jezivo me je potresao. Nije me iznenadio, nego me je potresao. Zato što i vidim, ali vidim da uopšte nismo svako iz svoje perspektive, da zapravo uopšte nismo usamljeni u toj rastrženosti, kao mi, kao institucija, Bitev kao takav, kad pomislim da takođe institucija od nacionalnog značaja nije pozorište u Užicama, u Kruševcu, a kad vidim šta su sve, pored onoga što se naravno svi slažemo, to su muzejske institucije i tako dalje, kao šta je sve postalo i izronilo kao institucija kulture, to je stvarno neverovatno. A ukazuje samo na jedan, na to, na jedan, na sistemski lobirizam, na jedno sistemsko lobiranje sa svih strana, na jedan patchwork uticaja koji su najverovatnije uglavnom politički, ali ne mora da bude. Nego znači na razvoj, ono, na odluke unutar, kao recimo, ministarstva ili unutar, eto to, unutar kulturnih delatnosti, sve odluke zapravo koje se donose su potpuno, pa mogu reći, šizofrene. A šta je to? Zato što nejasan za vlast, princip. Ili to gradeš za vlast? Ja dođem sada do mogućnosti da prisvojim, po znacima navoda, neku kulturnu instituciju. Sledeće, ja određujem ko će biti na čelu te institucije. Tako. Nakon toga ja određujem neke druge ljude koji će raditi. Ja određujem na koji način će se finansirati neki projekt. Ili to poenta cele priče? Apsolutno. Zapravo. Mislim, u većini slučajeva. I onda je, ali to, ta strahovlada pojedinca je u stvari još na izvestan način potpomognuta i njegovim osvetoljubljem prema onome što se dogodilo pre nego što je on zagospodario u instituciji. Od institucije do institucije, evo, gledam širom otvorenih očiju i vidim da je tako. Pa mi je neverovatno da se tako, da je jako važno da se sve dobro što je ta institucija uradila istog trenutka satanizuje, promeni, da stvari idu ono od promene pločica koje je postavio recimo upravnik ili direktor pre tebe do promene svake moguće i estetske i programske i kao jel će biti bolje. I onda, ali ne unapređenje, ne kao dođeš pa nastaviš da zalivaš tu baštu pa kažeš ja bolje funkcionišem u ovome, ja ću to da zašiljim, ja ću ovaj repertoar ovako, nego ne, ovo ne valja ništa, vi ništa, ovde ništa nije valjalo, sada sve iz početka. I ne mogu da verujem kakav je to, da je ta žena, ta pohlepa i taj ono, da je to toliko uzak pogled na svet kod mase, eto, ljudi koji napreduju po društvenim strukturama, na lestvici društvenih struktura i mogućnosti. Gde je nas dovela ta sklonost kolektivnoj identifikaciji kroz čitavu našu istoriju? Evo i poslednjih decenija 20. veka i na početku 21. Evo građane Srbije, nećemo se fokusirati na to da su srpske nacionalnosti. Sada, negde sam nedavno pročitala informaciju, primer jedan, Srpska napredna stranka ima 250.000 novih članova. Pa naravno.
Zato što je tako, ovo je društvo podanika i sitnih koristoljubivaca i odmah se leti gde se čini da će se biti u milosti i nikada se nije zapravo uspostavila to kultura dijaloga i nikada se nije uspostavilo niti primilo to jedno, to je liberalno načelo da možemo da funkcionišemo svi različiti sa istim pravima i nikad se nije uspostavilo to da nema ono to društvene osude i kazne za to što eventualno misliš drugačije, pa makar to bilo belo i crveno, a nije uopšte, glupa mi je metafora, ne valja, ali hoću kažem, nikada se taj kao osnovni principi demokratične funkcionisanja demokratičnog jedne eto zajednice, državne zajednice nikad se ovde nije ni primilo ni uspostavilo, a kao što vidim u dogledno vreme neće se ni uspostaviti. Kako je to verovatno tendencija, mislim to kao praćenje da to ha, to verovatno problem razno raznih država. Znači to kao sklonost vođi je verovatno, pa eto poznat je fenomen još ono od gospodara Muva kao Goldinga lepo objasnio. Hoću kažem, tako je među decom, ljudi su često krdo, često su čopor, tako je često, eto imamo jednog ovna predvodnika, a ostali hrbaju za njim, pa eto dokle stignu. Ali to je zato što tako je ta podanička psihologija zapravo to je onaj okidač zašto je ovo društvo na taj način disperzivno, a ne raste kao što bi se očekivalo, kao što bismo želeli i kao što bi trebalo. Jedan, dakle, ne može da spasi milione. Ne može, a ne postoji, a nema nikakve, a da ima kolektivne odgovornosti, pa makar eto, kad bi to kolektivna pripadnost bila sva sazdana od odgovornosti svakog pojedinca, nego ona je sazdana od apsolutne lične neodgovornosti i želje da se utopiš u što veću masu kako bi bio što manje odgovoran za bilo šta. I dok je to princip funkcionisanja i dok zaista ne bude se desilo čudo i kao ljudi ne budu eto u našoj državi shvatili da je užasno važno da uzmu svoj život u svoje ruke i da misle svojom glavom i da se bore za dobro i svoje ideologije, od toga svega ništa. Tvoju karijeru prati jedan interesantan događaj, ako se tako može nazvati. Pre nekih 10 godina ti si uradila, čini mi se da je 10 godina, ti ćeš mi ispraviti ako grešim, jednu predstavu koja je okvalifikovana kao predstava visokog rizika. Čuvali su vas neki tamo silni specijalci, tvoja omiljena. Podsjeti nas malo na čitavu tu priču. Vrlo je interesantno, ništa slučajno. To je bila predstava North Force, da, zapravo komad Milene Bogavac. Komad, i fenomenalno pri tom. Komad je zaista dobar i COVID. Igra se sad dosta, mislim, igra se i u regionu i u Srbiji. Mislim da ima trenutno 2 na repertoarima i dobro, ali to je bilo pravo izvođenje i mi smo bile na samom nekako startu kao taman, pa za malo je počela karijera i bilo nam je jako važno već tada da probamo već nas je tad zanimalo ono što zovemo i dan danas živo pozorište, to neko pozorište koje je od danas, koje vri, koje ključa, koje je na ulici, koje je sada, kome je sada vreme i koje ima katarzu u sadašnjem vremenu. To nas je angažman, seko angažman. I onda smo napravili predstavu u Zvezdanim navijačima. U stvari predstav, odnosno Minjin komad, prati sudbinu jednog klinca koji, Zvezdinog navijača, koji gubi zastavu i otimaju mu zastavu i odlazi da tu zastavu vrati kao neki antički heroj i gine za zastavu svoga kluba. Minja i ja navijamo naravno za Zvezdu. Minja je tvoja sestra, ko ne zna. Tako je, Bogavac, da. Mi smo, navijamo za Zvezdu, a s druge strane nije, znači, fenomen koji smo želeli da se bavimo, a to je mržnja malih razlika, herojstvo, šta znači zastava, sve te ratne igre u modernoj civilizaciji i tako. Znači, zanimalo nas je više aspekata te situacije, ali nas je naročito zanimalo da kontaktiramo zapravo sa našim prijateljima, sad navijačima, ne samo, nisu oni samo drugarima, navijači. Drugarima u čim ste kraju odrasli. Tako je. I
Jako su bili dobro organizovani, bilo nam jako važno da dođu na predstavu i bila je velika posjećenost stalno predstave i naravno naša društvena paranoja ni tih godina kao ni ovih nije splašnjavala, te kad su načuli da tu dolaze, mislim načuli, kad je bilo jasno da je to predstava visokog rizika, onda stalno su bili parkirana kola obezbeđenja i to da bi... A nije bilo nikada nikakvih neprijatnosti? Nikada nije bilo nikakvih neprijatnosti, naravno, mada su se u Bitefu palile dimne bombe na sceni, što ja mislim da nisam videla na scenama našeg pozorišta. Da. Lomile su se neke šipke, predstavljali se i bavila upravo tom energijom, agresijom, ali i zaista... I dobro, i nekako mi se čini da to je jedno od najuzbudljivijih zapravo mojih pozorišnih iskustava kao u radu na Minjinim tekstovima, naročito, a stvarno sam ih radila mnogo. I ta predstava je u stvari jedna od stvari koje čini njen angažman je što ona dokazuje da ne postoji nikakva mogućnost, da nema razloga da se pristaje na to da je pozorišna publika samo tih, eto, 2000 ljudi iz profesije koje trče iz salonsko pozorište beogradsko, posećujemo jedni druge i govorimo... Proforme radi, jasno. Ja što je lepo, ja što je divno i posle druge, treće reprize već polako se gubi interesovanje zajednice zato što sad već i našim bezobrazlukom, odnosno bezobrazlukom umetnika, to je jedno malo samozadovoljstvo kruga izabranih, nas uzdižu u nebese i ćao. I onda se pozorište, onda tako se hermetizuje sve više i više, samo dovoljno je, samo je za sebe i odlazi daleko od svoje funkcije koju je steklo još u Nomadu Antici kad je, još u Nomadu Pećini kad je nastao. Da, da. Minja je jako mlada, je jako osoba. Ona neverovatno ima, pošto ja pratim sve te predstave, znaš, i često se viđam u pozorištu, njene znam vrlo dobro. Neverovatno je do koje mere analitički pristup ona ima stvarnosti. Prosto, način na koji ona piše podrazumeva jednu vremensku distancu od događaja, pa onda jednu smirenu sistematsku analizu, ali talentovana ne može joj se sporiti. Mami je odličan pisac, a ono što je stvarno meni kod nje najzanimljivije, to je što je jako društveno zainteresovan. Mislim, jako je zanimljivo. Veruje u promene. Veruje u promene i veruje, jako je zanimljivo ti tako neki kao sistemi koji se od porodice i šta je... Pa dobro, dobar je pisac, ne bi da analiziram baš i glupo. Prosto rečeno, veoma, pa uopšte čitava ta generacija, oni se, generacija u širem smislu, znači ceo taj pokret novog dramskog pisanja na ovim prostorima, to su zaista onako kao ljudi koji su se jako društveno angažovali. Ali čini mi se da je to na izvestan način, da je eto to uslovljeno njihovom odgovornošću i njihovim jadom zbog odrastanja u vremenu i okolnostima, tim groznim, ratnim, ovakvim, onakvim okolnostima koje su uslovile njihov život, jasno. Ali reci mi, šta misliš da bi se dogodilo, kakve bi društvene reakcije bile, možda političke, kako bi javno mnjenje reagovalo na to da ti i tvoje kolege, recimo, organizujete susret svojih kolega, primjera radi iz Prištine, negde sa Kosova, da čujemo i tu jednu dimenziju događaja koja je nama potpuno nepristupačna. Kako iz njihove perspektive izgleda tamo život, rešenje problema koji postoji? Jednu predstavu smo u Bitefu imali prilike da vidimo. Da, upravo to mi je sada bio. To je bio početak odgovora moga. Mija Bogavac i Jeto Neziraj, kosovski pisac albanske nacionalnosti, on je zapravo napisao tu duplu dramu s Minjom, Patrioti hipermarket, koju je režirao Dino Mustafić i koja se na sceni Bitev teatra evo već drugu sezonu igra zaista s velikim uspehom. Veoma potresna predstava. Jako potresna, ali nema boljeg mesta doli što je Bitev i nigde nije programski opravdano da takva predstava postoji i da se takav nacionalni dijalog otvara, problematizuje, analizuje i stavlja u jedan novi umetnički postdramski formalni koncept. I ta predstava je onako, ona je zaista jako iskrena i negde je, prvo ta predstava je usledio, odnosno prethodio jako veliki istraživački rad, oni su mnogo putovali, bili su puno na Kosovu, radili su ogromnu količinu različitih anketa, pričali su sa običnim, sa civilnim stanovništvom i jedne i druge i treće nacionalnosti u njihovim doživljima svih tih sukoba, od 99. o bombardovanju, za njihovoj vizuri bombardovanja
našoj, koja se pobeda tamo osjeća, koja pobeda ovde, koji poraza, sve to na kraju kada pričate sa običnim svetom, sve to na kraju svodi na jedno samo proživljavanje ogromne tragike i toga da se po ko zna koji put sećamo i srećemo sa tom floskulom da je mali čovek uvek ono, u ustima velike manipulacije i da eto patrioti, hipermarket, kako mu ime i kaže, da je to jedna ta kupoprodaja patriotizma, patriotizam je uvek imao finu cenu, pa i na crnom tržištu, tako da za malog čoveka često nije mogo, nijako menja za marke, nije mogo dovoljno da plati da ga kupi. Jasno, jer misliš da bi sada bila onemogućena ti ili bilo ko od tvojih kolega da nešto slično realizujete? To te pitam što prosto hoću da usmjerim pažnju naših gledalca na tvoj odgovor. Da li je ambijent danas takav da bi vas cenzura omogućila da nešto slično radite ponovo? To je moje pitanje. Nisam sigurna, ali da ćemo sigurno raditi to ponovo, hoćemo. Lira i motika, kultura i kritika. Znači, evo već razvijamo osnove za Minja naročito, za jedan novi projekat iz te istraživačke vrste, taj jedan veoma angažovan, ajde za sada, ne letim pred rudu, ali da ćemo naravno nastaviti da otvaramo dijalog sa predstavnicima svih manjina, različitih nacija, veroispovesti, stavova, određenja i situacija, znači dijalog je moje srednje ime i ono, umetnik u dijalogu bi moglo da bude prosto prošireno srednje ime. I ne želim toga da se lišavam i niko nema pravo da mi to oduzme, a to ja ne radim iz hira ili Minja, to nis, Minja je od centralnija ličnost trenutno za baš problem o kome govorimo, ne radi ona to iz hira, nego iz velike potrebe, iz velikog interesovanja za moguć suživot i dalje shvatanje sebe kroz ustanovljenog u nekim principima tog demokratičnog dijaloga i čini nam se da su svi susreti strašno važni, mogući i poželjni i da ćemo jedino ogromnim brojem susretanja u ekonomiji, kulturi, umetnosti, politici i tako dalje na mnogim, to je simultanka, sad bi morali svi da se sretnemo na svim šahovskim poljima i da ono što mene eto zanima, to je da naša, recimo, kulturna, da ono što bi bila kao neka naša kulturna tradicija i gde god da se ona nalazila, da se tiče nekih naše nacije, da ona na izvestan način ne bude otuđena od nas, da prosto ostanemo u mogućnosti da kontaktiramo sa svojim, eventualno, sa svojim širokim i čudnim nacionalnim bićem, kako se to jednostavnije zove. Da se ne zabacujem sad mnogo u poetizaciju, ali mislim da je to zaista da dok se razgovara i dok se razmišlja, evo baš primerački o Minjanoj predstavi, sad pričamo o patriotiku, dok se razgovara o Kosovu kao tamo nekom pojmu koga mladi ljudi u Srbiji su svesni ili kao neke to kao ideje i nacionalnog inaćenja ponosa i nebeskog života. Kao a zanemarivanje ljudi i njihovih života. Tako ili ovi drugi koji kao neće više ni da misle o tome. Strašno je važno da mi dođemo do informacija šta je to za našu kulturu tamo, što je nama potrebno za naše osjećanje, tradicije i tako dalje. A ja sam veoma savremena osoba, kao što znate, ali imam strahovitu potrebu da se to od mene ne otuđuje, a bojim se da je jedino pristaje na dijalog i saradnju ono što može to da mi omogući. Jasno, hvala najlepše. Hvala vama, prelepo smo se ispričali.